Poštovanje, ja sam Nemanja Matić. Pa ja sam Nemanja Matić. Ja sam nekada igrao u školi fudbala kod legendarnog Miodraga Arsovića Arse. Pa ja sam kod Arse igrao. Ja sam danas sportski novinar RTS-a. A ja sam fudbaler Chelsea. Poštovani gledalci, gost sportskog dnevnika RTS-a, najbolji centralni vezni fudbaler Evrope i sveta, Nemanja Matić. Nemanja, kakve utiske, odnosno kakva sećanja vučete i nosite iz tog prvog perioda kada ste počeli da trenirate kod Arse? Pre svega stekao sam da kažem dobre prijatelje, što je najbitnije za mene u životu. Ja mislim da kod Čikarse sam najviše sam naučio da budem disciplinovan na terenu i van njega. Pored toga što je Čikarsa i njegovi saradnici što su dobri treneri, oni su i veoma dobri pedagozi, dosta pažnje posvećuju deci da ih vaspitaju na lep način, jer oni svaki dan provode sa tom decom po nekoliko sati, tako da ja mislim da je to veoma bitno. Pitanje koje se nameće svakako je vaš odlazak u Benfiku, jer jednostavno tu ste istekli taj epitet jednog od najboljih centralnih veznih fudbalera sveta, ako ne i najbolji. Koliko je na vas uticao taj rad sa Jorgeom Jesusom? Kažu za njega da je izuzetno karizmatičan i da je trener koji posvećuje veliku pažnju mladim fudbalerima. On je prepoznao neki kvalitet u meni i dosta pažnje posvetio, kažem, nekom individualnom radu sa mnom. Dosta sam ostajao posle treninga sa njim da razgovaram, da gledam snimke, gde sam igrao dobro, gde nisam, da ispravljao sam dosta stvari sa njim, tako da sigurno da je dosta značio da napredujem u tom periodu. I sama činjenica da je 6 godina u klubu govori da je jedan fantastičan trener i da uživa veliko poverenje tamo, jer ostati 6 godina, 6 sezona u Benfici nije ni malo lako. Mislim da sam pre svega izašao kao bolji fudbaler i svega toga. Kakav je rad sa Joseom Mourinhom? Jose, kao što sami znate, specijalan. Nikada ne daje igračima da se opuste ni u jednoj situaciji. Kao i Jesus dosta pažnje posvećuje, da kažem, protivniku, analizira protivnike, uvek nam pred utakmicu pripremi nekoliko, da kažem, videa gde možemo bolje da se upoznamo sa protivnikom, da znamo šta možemo da očekujemo sa njihove strane. Što se mene lično tiče, imam korektan odnos sa njim. Imali ste nekoliko zanimljivih situacija čak sa Joseom Mourinhom, od toga da vam je dao epitete upravo najboljeg centralnog veznog fudbalera na svetu, do toga da je čak i kritikovao i vas. Evo vidimo sada i sličnu situaciju sa Edenom Azarom, koji je možda jedan od vaših vodećih fudbalera u ovom trenutku. Dođe nekad, da kažem, utakmica u kojoj odigrate fantastično, neka utakmica u kojoj niste toliko dobri i naravno da je trener tu da vas kritikuje i da traži od vas bolje. Da li je to taj njegov psihološki aspekt na kojim on utiče na fudbalere? Pa verovatno da jeste, na mene je uticao dobro. Ja mislim da za sada u ovoj sezoni igram dobro i verovatno je on primetio da kada kritikuje da će tako da probudi mene i ostale fudbalere. Reprezentacija Srbije, novi ciklus, novi selektor. Pre svega, kako vidite onaj prethodni ciklus kada je bilo dosta problema u reprezentaciji i da napravimo paralelu sa ovim sada dolaskom Dika advokata? Pa, ciklus pre ovoga mislim da nismo imali kvalitet da odemo na svetsko prvenstvo. Mislim, imali smo kvalitet, ali ti igrači su bili dosta mladi, neiskusni. Tako da u ovom ciklusu mislim da svi ti igrači koji su bili dosta mladi, sada su za godinu dana stariji, za jednu sezonu stariji, iskusniji, igraju u velikim klubovima, tako da to više ne sme da bude razlog u slučaju nekog neuspeha, što ja lično smatram da neće biti. Nemanja, hvala vam mnogo. Hvala Nemanja i vama. Bio je to Nemanja Matić, najbolji centralni vezni fudbaler Evrope u ovom trenutku.